Ove godine smo krenuli da aktivno podržavamo industriju informacijskih tehnologija. U okviru toga želimo da pomognemo one koji su početnici, koji možda nemaju dovoljno novca da naprave svoj prvi korak. Zato dajemo bespovratna sredstva do 25.000 evra, ukoliko ovi koji počinju i rade maksimalno do sada 2 godine imaju kompanije poput Prelovac medije koje žele da ih podrže i da dodaju još 25.000 evra. Dakle, pola novca daje država bespovratno, a pola neka već postojeća kompanija koja bi angažovala mlade preduzetnike u oblasti informacijnih tehnologija. Duboko sam ubeđen da je preduzetništvo, posebno visokotehnološko preduzetništvo, pravi put da Srbija dugoročno ne samo izađe iz krize, nego bude jedan od vodećih ekonomija u ovom delu sveta, uzoru na Irsku, Izrael ili Čile.